Dobro veče, evo nas na predstavljanju izdanja izdavačke kuće Bedem. Meni je jako veliko zadovoljstvo što sam ponovo ovde. Pre jedno 3 godine sam bila ovde u publici, sada sam ovde, takođe je to bila promocija, to je predstavljanje Mladenovog prvog romana. Umeđu vremenu su Sanja i Mladen mnogo toga uradili, između ostalog i tu jednu ludu stvar da osnuju sobstvenu izdavačku kuću. Kada smo poslednji put razgovarali, pitala sam vas šta vam bi, pa ste vi to jako lepo objasnili, ali vas molim da objasnite i sada, evo, Mladene, hoćeš ti. Šta vam bi, i usput možete, i možete kažeš zašto baš Bedem. Pa eto, dobar dan svima i hvala vam što ste izdvojili vreme da dođete u ovolikom broju. Hvala, hvala, hvala. Što se pitanja tiče, šta nam bi i zašto baš Bedem, pa ajde da kažemo da smo Sanja i ja u svetu pisane reči jedno izvesno vreme, Sanja nešto duže, to jest osetno duže, nešto preko 10 godina, ja kao autor kratkih priča i urednih duži niz godina, kao pisac samostalnih knjiga, eto da kažemo 3. godina za redom. Prosto imali smo uglavnom pozitivne iskustva sa našim dosadašnjim izdavačima, ali smo želeli da, ono što bi se reklo, uzmemo stvar u svoje ruke. Znači, prosto kada ste vi i pisac i izdavač, mnogo toga možete, mislim, tu je i gospodin Goran Skrobonja, koji je takođe i pisac i donedavno je bio sam izdavač, tako da najbolje zna o čemu pričam. Prosto kao izdavač imate tu jednu slobodu da kontrolišete taj proces od začetka, od prve reči do štampanja knjige, dok vam dođe do čitaoca u potpunosti, da prosto nadzirete korice, Andrija, šalim se. I prosto jednostavno možete da pratite čitav proces, da učestvujete, da dajete svoje mišljenje, prosto što vam, ako ste samo pisac u okviru neke izdavačke kuće, verovatno nije toliko i u toj meri dozvoljeno. Što se tiče pitanja zašto baš Bedem, prosto mi smo odlučili da u okviru naše izdavačke kuće, ako tako mogu da zvučim neskromno i da se tako izrazim, da se potrudimo da, ne znam, neke prave, možda zaboravljene, ne bih rekao prave, ali možda malo zaboravljene vrednosti, počevši od toga da knjige štampamo isključivo na ćirilici, koje je pismo koje je možda u neku ruku malo zapostavljeno, neki kažu da nije, neki kažu da jeste, mi smatramo da je zapostavljena, prosto počevši od te formalne stvari preko nekih tematskih određenja. Znači, i Sanja i ja potičemo iz 2 različita kraja, ja iz okoline Smederevske Palanke, Sanja iz okoline Sarajeva sa Pala, i prosto pokušali smo da nađemo te neke ne toliko frekventne teme i jezički i tematski i u svakom drugom smislu geografski, da ih ajde da kažemo onako podvučemo crvenom, istaknemo i pokušamo da upakujemo u okviru naše izdavačke kuće, odnosno u okviru tih zidina Bedema koji u samoj svojoj definiciji treba da bude čuvaran, znači treba da čuva neke stare vrednosti od napada iz inostranstva, ako tako mogu. Hvala. Ja bih na samom početku pročitala odlomak iz nove knjige Sanje Savić-Milostavljević, to je sam početak i uvod. Šta drugo ti dođe književnost, ako ne štrpkanje odavde i odande, na komade, na komande, na veresiju i revers, kraduckanje, štekuckanje, lapanje i drpljavanje, otuđivanje i otuđenje svega i svih, motiva, vremena, početaka i krajeva, sredina i stomaka svih debljina i visina, bogu dana i prijatelju ludovanja, sobstvenih uvoda i priča bez povoda. Lopov nikad do dokrajaka ne može da napravi cijelinu, vazda se ili preliva ili natežu krpice, skraćaju šrafove, sklepavaju kuće, nadograđuju vile. Zbog toga mu za vlastito iskupljenje ne preostaje ništa drugo nego da stvari nazove pravim imenom – lopovija. Zato često zdipim priče o sobstvene gluposti, straha od jednostavnosti, zaborava, slave, anegdote i greote, a ponajviše mažnjavam o sobstvene loše volje. Sanja, ja sam ti rekla da je ovaj poslednji deo rečenice za mene ostavio jako utisak, to je jako lepo rečeno. Koliko ti mažnjavaš od svoje loše volje i koliko bežiš od svoje loše volje kroz pisanje. Mladena možemo lako da smestimo u neki žanr folklorne fantastike, istorijskog romana. Tebe teško možemo da smestimo.
sastavljaju. Tako je. Aha, da, mislim... Samo višnjete da kako držite spuštenje. Nego? Da, tako bolje. Bolje. Čini mi se da jeste. Znači, moramo od prava da ih držimo. Da. Dobro. Ne isto. Nisam sigurna da će to rešiti problem. Ja kao imam iskustva, zapravo ne. Dobro. A bolje? Ište, izvinjavamo se zbog ovih tehničkih problema, naučit ćemo da držimo mikrofon valjda do kraja, evo ovako možda, jel? Dobro, možda, bolje, ja mislim, no, bolje. Ok. Izvinjavam se još jednom. Šta sam htjela da pitam? Bili smo kod ovog mog svaštara. Tako je, tako je. Pa, ove priče jesu nastajale tako, kradući Bogu vrijeme, samo što se ispostavilo da su one stilski negdje vrlo slične. I to je zapravo, ova knjiga je moja jedina dodirna tačka sa fantastikom, da ne bude da sam potpuno promašila festival. To nije baš sasvim istina, ima u Brdima one priče. U Brdima ima dvije priče, tako, u Gvozdenoj kapi i ova iz Vrzinog kola također ima ove motive fantastične, ali to je bilo na nagovor suprugan, to je više onako... A dobro, ali to postoji, pa postoji. Programski, planski, izvedeno. Pa šta znam, nekako osjetila sam se da dosta motiva o kojima sam se bavila su neka vrsta omaža nekim autorima, filmskim, književopiscima. I sad koliko god da je to, kako da se izrazim, ne autentično, nego samo svojno, koliko god sam ja tu probala sebe da iscijedim do maksimuma, opet... Često mi se dešavalo da je to neka priča koja je možda i ne direktni omaž, nego ono sinopsis ili ne znam ja, polazište, ideja, nešto što se tiče neke narodne priče, nešto što se tiče neke antičke drame, nešto što se, ne znam ja, kao što je Michael Cunningham radio u Divljem labutu ili ne znam ja. U svakom slučaju sve te priče sam nekako uspjela da skupim na jedno mjesto. I ono što je prilično važno za mene, prvi put sam uspjela da ih skupim kad sam htjela da šaljem na neki konkurs preko Drinski i ja sam to iz mog kraja. I bila sam prilično samo uvjerena da ću proći bar u neku zbirku, međutim potpuno su me otpisali. I onda sam, iako sam im obećala da ću sama da ilustrujem te priče, i nakon što su me otkačili, onda sam uzela kao malo ozbiljnije da se pozabavim i shvatila sam da me ljudi nisu bez veze otkačili, nego da je bilo s razlogom. I eto, sredila sam ih prilično, imala sam vremena za vrijeme korone i trudnoće da ih ilustrujem. I eto, nekako se to sve ispoklapalo, umeđu vremenu smo otvorili izdavačku kuću, pa smo dobili prostor da objavljujemo sve što nam se sviđa. Znači, ako Mladena pitate šta je Vedem, on će vam objasniti to sve onako na tenane i podrobno, a meni je zapravo ideja da mi objavljujemo sve to što nam se sviđa na način kako bismo mi to željeli od početka do kraja da izgleda. Što je zapravo manje stresa za autorske strane, ne za strane izdavača. Pa jeste, ali tu ima taj šizofreni moment, jer ste vi i autori, izdavači, još smo mi i bračni par, i onda tu dolazi do svakodnevnih neslaganja, eto tako, ali bitno je da to ide u nekom pravcu. Do sad smo objavili 4 knjige, vidjet ćemo za dalje šta i kako. Da, ove priče Lopova poštenjačine zaista imaju neku bajkovitu atmosferu, i dosta njih i počinje bio jedan čovjek, pa onda je potpuno iznenađeno iščekivanje, ne, to nije zapravo bajka, to je nešto drugo. I ima dosta tih fantastičnih i folklornih motiva i nekako je u skladu sa tim, sa narodnom pričom, ali na neki sasvim iščašen način, i to jeste nešto novo i drugačije. I ono što je za tvoje pisanje specifično, to je i za Brda specifično i za svaku tvoju zbirku priča, to je da kada se pročita jedna priča, knjiga mora da se zaklopi i da se malo poćuti, što bi rekli tako, u ovom kraju, do trine. Pa onda da se saberu neki utisci.
I takva su brda, takve su i priče lopova poštenjačina, i to mislim da je jedan od kvaliteta. Sad ja bih Mladena da pitam, kad smo već kod folklornih motiva, šta te toliko fascinira u ovoj demonskoj svadbi, koja se pojavljuje i u Jezavi i u Novoj knjizi? Pa ne bih rekao da me nešto posebno fascinira baš kod tog konkretnog folklornog motiva, jednostavno fasciniraju me generalno motivi folklorne fantastike, konkretno taj motiv je centralni motiv u mojoj prvoj, nadam se i ne jedinoj poemi za decu, Olalije. Inicijalna zamisao što se tiče Olalija, odnosno što se tiče tog mog pisanja u stihu za decu, jeste da ovo bude prva od 12, to sam skoro negde i pomenuo, da bude prva od 12 knjiga, svaka od njih bi trebala da bude smeštena u po jedan mesec u godini. Ova knjiga i trebala da ima pod naslov Januarska priča, jednostavno nije nam se vizualno uklopio, ali ko pročita vidi da je radnja smeštena, da se dešava u januaru. Sledeće bi trebalo da bude februar i tako dalje, i svaka od njih bi trebala da obrađuje po neki, ajde da kažemo, relativno poznati motiv iz folklorne fantastike, sad relativno poznat za ljude koji su koliko toliko upućeni u žanru, odnosno pod žanru folklorne fantastike. Za one koji nisu, radi se, mislim, Olalije je više značna odrednica, ona između ostalog označava i jedan obred koji se dešava u vreme poklada, to je preskakanje vatri, a sa druge strane to su oni čuveni svatovi koji noću presreću od ocmele putnike, nudim bukliju, i kad se putnik prekrsti, onda se nađe najčešće na nekom drvetu ili negde bude jednostavno životno ugrožen, pa sam ja taj motiv, eto, ni zbog jednog konkretnog razloga, izabrao da baš taj motiv bude centralni. Njega imaju Jezavi, jednostavno priče sa tim motivom ponoćnih svatova su dosta česte u našoj narodnoj tradiciji, kao etnolog sam ih dosta sakupio, dosta nailazio na terenu, i prosto jednostavno bez nekog posebnog razloga sam ovu priču o deci otvorio njima. Zapravo retko koje terenskoj zbirci nećete naći ovakvo predanje, i mislim, imam je i ja. Vrlo poznata priča. Sada, ja bih da malo... Da li želite prvo o starim izdanjima ili novim izdanjima? Šta vam je trenutno prijatnije? Iznenadi nas. Pa ništa, ajde onda kad smo kod ovih novih, da onda idemo unazad. Kada je u pitanju... kad su u pitanju priče lopova poštenjačine, koliko si razmišljala o tome ko će ih čitati dok si ih pisala? Da li si razmišljala o tome da bi možda deca mogli da ih čitaju, ili si ih namenila odraslima, i koliko je zapravo teško odrediti publiku svoje knjize? Veoma teško. Ja sam možda i veći problem imala sa tom odrednicom, sa prve dvije knjige, Žirafa progovori i Vrijeme vašara, koje su bile i ilustrovane na neki način koji je upućivao na to da su priče za djecu. Međutim, ja nekako nisam uspela do kraja, možda su neke od tih pripovjedaka bile za djecu, neke druge nisu, nego ja to nisam uspela da definišem na najbolji način i urednički na kraju priče. E sad nekako, za ovo sam se presekla, ovo ja ne znam pisati za djecu, kad sam vidjela kako Mladen piše u svojom poemu, shvatila sam da ja to jednostavno ne umijem. Kod mene postoji taj način, jezik je možda nešto što je kao obraćanje djetetu, možda na način na koji to naivna umjetnost, recimo, radi u slikarstvu. Znači, ali to ipak nije ni tematika, pa do kraja ni stil koji je djeci do kraja prijemčiv. To podsjeća na dječju književnost, ali to zapravo nije. I kako sam to sebi prelomila u glavi, osjetila sam ogromno olakšanje. Da, zapravo možda i najteže pisati za decu. I prilično veliki uspjeh kada neko to prelomi u glavi, da li ume olakšanje. Ili ne ume. Da, pa jeste olakšanje. Ja dok sam čitala ovu tvoju poemu, koja ima okvirnu priču o jednom đaku koji dolazi iz škole i žali se dedi na nepravdu koja mu se dogodila, i tu imamo jednu porodičnu priču i porodični problem, ali to je samo okvirna priča da se uvede u ovu memoraciju.
odnosno predanje o toj ponoćnoj svadbi. I dok sam čitala, razmišljala sam za koji uzrast bi mogla da bude. Pa mislim da smo se oko toga baš da smo se dopisivali, da sam ti to i rekla, zapravo u petom razredu rade predanja i da bi možda tako neki četvrti, peti razred možda bio zanimljiv. Ali kako si ti prelomio da želiš da napišeš za decu baš sa ovakvom tematikom? Pa što se tematike tiče, to nije bilo teško, kao što rekao, znači ja manje više pišem samo isključivo ovakve stvari, eventualno sa nekim iskorakom u istorijski žanar. Što se tiče pisanja za decu, kako i zašto, pa ajde da kažemo da sam pre godinu dana, to je da smo pre godinu dana Sanja postali roditelji i mislim što se stihova tiče, ja sam stihove stvarao i kao dete i objavljivao u raznoraznim časopisima i školskim i kasnije u nekim zbirkama stihove, ne znam, do svoje 22. 3. godine posle sam prestao i kada sam postao otac, nekako ono, provodeći vreme sa sinom i slušajući sve te silne pesmice, ne znam, mislim da smo mu Sanja preko 1000 puta samo Ježevu kućicu ono, izrecitovali do sad i sijaset nekih drugih ovaj, kako se zove, poemica za decu, pa i sama moja Olalija, odnosno Olalije ima tu neku ćopićevsku matricu u smislu da je to unuk koji se žali dedi i deda mu kroz neke svoje primere i neki svoj pogled na svet, bilo naivan, bilo ne znam, jednostavno kroz neki svoj svetonazor rešava probleme. Sad ovde je to konkretno priča o lalijama, u nekim drugim pričicama će biti druga, ali u svakom slučaju ostaće ta matrica vezana za ono odnos dečaka i njegovog dede i bit će, mislim, svih 12 knjiga vezanih za potpunu fantastiku. Borić sa tim svojim, ne znam, sa tim silnim svojim identitetima. Kad dođem do neke tačke, njem se smuči književnost, ja fino pređem u scenaristiku, pa onda kad tu dođem do zasićenja, prezasićenja, pobjegnem u prozu, ne znam, dramu. Tako da, s druge strane, to se malo i plaća, baš tom vrstom ne identiteta u smislu ličnosti, nego tog nekog autorskog identiteta, jer te niko ne zna, jer nigde se ne vrtiš dovoljno dugo da bi te neko, da bi bio prepoznatljiv. Nego eto tako pomirila sam se sa tom idejom da ću šarati tamo i ovamo, ali ne znam, opet trudim se da svaka ta disciplina, hajde tako da nazovem, nekako da se u svakoj posvetim maksimalno koliko je to moguće. E sad možda je to onako malo, da ne upotrebim pogrebnu riječ, ali pretpostavljate na što izlaz. S druge strane, opet iskrena sam u tome, koliko god je moguće. Koliko mladenovo opredeljenje za žanr folklorne fantastike utiče na tebe? Malo spod si pomenula da si, oni, to su tematske zbirke za koje si pisala neke priče, ali koliko se to uvuče u tvoje stvaralaštvo, od nekud dođe i tu ostane, mislim, poput ove priče o dečaku i vuku, čini mi se da ovi, koja se dešava u Homolju, na primjer. Da, sve te, to je zapravo jedina priča, osim kliničke smrti koja je objavljena negdje drugo, prije nego što sam je objavila u okviru ove zbirke. Pa zapravo ne, mislim da smo, Mladen i ja, u trenutku kad smo se upoznali, ovo je već imali nekako definisan i ukus i teme, i onda baš naprotiv, nekako oboje smo dobili motivaciju da idemo što dalje u tom stilu, u tome nečemu što smo naumili. Jer nekako jedino tako je moguće. Mislim da smo se sreli nekako ranije, dok smo se još formirali, dok smo formirali ukus, to bi se dešavalo. Međutim, na svu sreću, to se desilo u trenutku kad smo mi oboje već znali šta hoćemo. Mislim, šta hoćemo, sad svaki dan nešto drugo. Ali s druge strane, znamo koji je to, da ne kažem manir, nego koji je to pravac, koja su to frustracije, koje su to obsesije. Svako je već imao svoje jasne obsesije i sad načisto je sa sobom bio. I onda u tom smislu
nismo imali problema. To pitanje nisam postavila da bi ovo sad podsjećalo, ne znam, neki magazin, ne znam kakav, već baš to da istaknem tvoju raznolikost i tvoje bogatstvo i motiva i žanrova, jer ti zaista pišeš možeš da pišeš u svim žanrovima i pa, mislim baš. Hoću da kažem, žela sam samo da istaknem da je i to tvoje, da nije njegovo. Znači, samo sam žela da napravimo tu razliku, jer znam da je i to tvoje. Da, ovako, kad se te pripovjetke, ove iz Golubačke zbirke i ova iz zbirke Zlatno runo, kad se gledaju u okviru ovih mojih ostalih priča, one djeluju kao da iskaču. Međutim, kada su unutar zbirki za koje su inicijalno bile napisane, i tamo djeluju kao da to nije baš to do kraja. Sad, ja jesam čitala za potrebe pisanja tih pripovjedaka svašta, ali nekako sam opet to probala i iz sebe, iz onog što je meni neka fascinacija. Probala sam to da spojim, da kažem, tako te neke svoje, to svoju težnju da pišem neku savremenu bajku za odrasle, a motivi su iz Homolja ili nešto što me, ne znam, recimo kod Tihomira Đorđevića ili, ne znam, neki motiv koji sam prepoznala u toj etnološkoj literaturi, pa sam probala da ga obradim na način na koji inače ja pišem. Da, na vrlo specifičan način, tako. Baš tako, nego savremena bajka za odrasle koja je iščašena i žanra. I to je jako, zato je zanimljivo čitati i razmišljati potom o tome. Ništa, pošto smo sve dotakli brda, a Mladen ovdje čeka samo spremno, da se vratimo na Jezavu, pošto je to roman koji je... Kada su izašle ove dvije knjige, već ima, Boga mi, je li tako? Dobro, nije bilo ni tako davno, ni tako skoro. Jezava, ja ću i dalje tvrditi da je to roman, uporno i zauvek, ali stalno se pominje da je to zbirka pripovedaka ili roman. Ja smatram da ta građa, to jest to delo ima dovoljno elemenata da može se smatra jednim celovitim romanom, ali eto, možeš da objasniš, pošto je zanimljivo kako je roman nastao, njegova geneza je interesantna, pa eto, zašto ti kažeš da je možda zbirka pripovedaka? Pa ajde da kažemo da je Jezava prva stvar na kojoj sam ozbiljnije počeo da radim, praktično prva priča iz Jezave, ona koja se tiče smrti nekrštenog deteta i njegovog povratka. Nju sam zapisao još davne 96. godine na osnovu neke priče iz mog sela, ali što se tiče same knjige, njena radnja je smeštena u jedno davno izumrlo selo koje je postalo do kraja 18. veka, koje se zvalo Livat. Nalazilo se u okolini Velike Plane i stanovništvo koje je nastalo raseljavanjem tog sela kasnije je naselilo Veliko Orašje, deo Velike Plane, Krnjevo, Trnovče i slično, Krnjevo, da, tako da u svakom slučaju raseljavanjem tog sela nastalo je nekoliko drugih sela, između ostalog i Veliko Orašje, selo iz koga sam ja poreklom, tako da sam imao prilike da što kroz građu, što kroz lične priče ljudi koje su opstale u sećanju kroz legende, što kroz toponime iz okoline negdašnjeg Livata, prosto sastavim jednu celovitu priču. Neko kaže da je roman, neko kaže da je zbirka priča, ja mislim da funkcioniše i kao jedno i kao drugo, to je prosto 12 celina i ono što su čitaoci ocenili kao možda najzanimljivije i najveći doprinos Jezave jeste da ono, ne znam, to što priča ide unazad od savremenog doba ka prošlosti, obrađuje se nekoliko vekova i istorije, ali i ličnih priča tih negdašnjih Livađana, sve priče su, odnosno u skoro svim pričama provejava i sijaset sujeverica, odnosno verovanje u neka mitska bića, neka od njih su, poput Talasona, praktično prvi put pomenuta ili naprate u našoj književnosti, ili makar nisu pominjena toliko dugo, ajde mogu da kažem slobodno da su i pre nego što sam objavio Jezavu kao knjigu, neke priče već bile nagrađene, tipa, ne znam, dobio sam nagradu na Radio Beogradu za radiodramu za priču Uslužni duh, za opet mitsko biće koje nije toliko forsirano ili korišćeno u našoj književnosti, popularnoj kulturi,
i filmu. Ono što je meni bila inicijalna kapisla jeste, kao i u prethodnom romanu Kali Juga, jeste da te neke manje poznate istorijske ličnosti i verovanja, običaje, mitska bića i slično stavim u jednu knjigu i da probam da im nađem nekakav balans da to deluje, da prosto privučem pažnju i na manje poznate i na manje poznate istorijske događaje, ne samo ličnosti, pa ovde, ne znam, kao jedan od likova proverova i Staniša Marković Mlati Šuma, jedan od najmoćnijih i najznačajnijih Srba iz perioda Kraljevine Srbije s početka 18. veka, Stanko Arambaši, čovek koji je, da nije ubijen 1801. koji bi verovatno bio vožd Ustanka, koji je bio u to vreme najmoćniji, o kome se malo zna u našoj istoriji, i tako dalje, i tako dalje. Tako da pokušao sam da spojim i istoriju i fantastiku, sve to smestim u svoj rodni kraj i produkt toga jezeva. Da, to je kod tebe dobro zapravo i zanimljivo što uzimaš upravo te manje poznate i istorijske događaje i folklorne motive i mitska bića, tako da imamo. To je kao da želiš da obrazuješ svoje čitaoce. To je onako pedagoški prilično osvešćeno. Jako je teško voditi razgovor sa dva potpuno različita autora o četiri potpuno različite knjige. I onda sad ovako trebalo je da odaberemo jednu po njoj da razgovaramo. Ili barem jednog od vas dvoje. Ali dobro, snalazimo se nekako. Sanja, ti pišeš, upotrebit ću sad taj izraz, zato što je možda ipak najprimereniji, o običnom čoveku, ali na jedan nov način. I ono što je kod tebe očiglednije, što se zapali, što se osjeća kad se tvoje priče čitaju, to je da ti svoje likove, koliko god da su iščašeni, koliko god mana da imaju, da imaš ogromnu ljubav za njih. Sad, da li je to moj čitalački utisak ili ne? Pa, obično, sad prešljamo na Brda. Da. Pa, Brda su nastala kao potreba da pišemo nekim ljudima koji su iz mog rodnog kraja. E sad, to se isto desilo nekako sasvim spontano, da smo Mladen i ja paralelno i pisao jezavu, ja sam Brda počela dosta davno, ali isto mi se to tako vrtilo i samo u jednom trenutku se sklopilo da te priče treba da stoje zajedno u toj zbirci. One, do duše, jesu uokvirene pričama Jabuka i dva čvora koje se dešavaju u Beogradu, ali opet su ti junaci porijeklom iz istočne Bosne. Pa zapravo jeste, ja sad tu ljubav prema tim junacima ne osjećam kao nešto ne osjećam se kao da sam to nešto osvijestila posebno. Bili u jednom filmu, neki američki nezavisni film Boba Mara, u kojem neka studentkinja ili srednjoškolka, ne znam, neka časna sestra čita neki njen rad školski i Klinka je razočarana svojim rodnim gradom i sad ta časna sestra govori kao da, ali ti si primijetila toliko od tih stvari, ti mora da voliš te ljude. E sad, sigurno je da ja volim te ljude, ali mislim da i ta ljubav nije toliko presudna koliko ta vrsta nedostajanja. Šta znam, mislim da svako vapi za zavičajem na neki način, međutim, kad je Bosna u pitanju, onda se na to doda ono jedan sloj sedaha i onda to se samo podmaže fino i onda to tako patnički djeluje i da ja njih mnogo volim i tako, ali vjerovatno da odem napale, posvađala bi se na kasu sa svoj tih ljudi. I to je vrsta ljubavi neke krema, da. Suživot, šta da se radi. Da, to je zapažanje detalja, zapažanje misli. Mi kada čitamo Brda, tj. Ja kada sam čitala Brda, na primjer, zanimljivo je da se nije to zanimljivo, to je odlika dobrog pisanja, da se možemo da se poistovetimo sa likovima na različitim nivoima. Da li sad zato što, da li kao roditelj, da li kao neko koji je otišao iz zavičaja, da li neko prema kome postoji nerazumevanje okoline, da li kao
svakog od tih junaka poznajemo u nekom, da li u nekom nivou svoje svesti ili zaista. I to je, očigledno je da su realni, ne kažem da su, to jest realistični. Možda ne postoje zaista, ali kao da zaista postoje tamo negde na Palama ili u gradskom prevozu u Beogradu. Što se podrobnije opisuju likovi iz nekih autentičnih životnih okolnosti, to više ljudi to uspeva da prepozna. A što više se teži ka nečem apstraktnom, sad on navodi primjer, čini mi se, naučne fantastike, možda grešim, davno sam čitala, ali to više se stvara otklon. Znači sad, to nije pitanje kvaliteta, šta je od toga bolje, nego čisto utiska. Znači, ne mora da znači da je lik manje poznat, da neko može da se empatiše sa tim likom ukoliko ga ne poznaje lično, nego nekako to sitno tkanje nekako doprinosi gradnji lika, možda čak i u nekom dramaturškom smislu. Znači, što više tih nekih detalja, toplo, hladno, sad nekad se ponaša ovako, nekad onako, kad bi ovako, kad bi onako, nekako to je nešto što mislim da ljudi prepoznaju. Sad ne kažem da ja to svaki put super sprovedem, ali to u principu mislim da je to model po kojem se može raditi ukoliko želite taj efekat prepoznavanja. Kad smo već kod tog dramaturškog, imamo ovde verziju jedne drame, je li tako? U Brdima je novelizacija mog filma Naši očevi, majke i njihova djeca, montažerka je tu s nama večeras. I kasnije sam radila dramatizaciju Dva čvora, ali s tim još uvijek nisam produkcijalno smislila šta da radim, ali eto imam neke ideje, polako vidit ćemo, tek sam završila. Da, to je, kada je priča dobra, onda imaš utisak da treba da bude i u obliku pripovetke, i u obliku drame, u obliku filma, ili su ti neke priče prosto posebno prirasle srcu? Pa, mislim, čisto to je pitanje nekog dramskog potencijala. Sad ja sam, što se drame tiče, veliki govornik Aristotela, da drama je specifična po tome što ima sad. Mnogi ljudi iz pozorišnog svijeta se ne bi složili sa mnom, ali ja sam i dalje ostala nakon čitanja različitih drama, postmodernih i postteatarskih, ostala sam i dalje bliska, ništa mi nije bilo toliko, ništa nije uspjelo da izvrši toliki utjecaj na mene kao ta neka aristotelovski dobro sklopljena priča. E sad, neke pripovjetke jednostavno u sebi imaju neki dramski potencijal i desi se eto tako da bi mogla da... Doduše, sa Dva čvora sam zapravo, radeći na toj pozorišnoj, na dramatizaciji, shvatila da je... Dosta sam morala da mijenjam, ubacila sam humor, onako bretovski. Dosta sam morala da mijenjam, zapravo činilo mi se da je ta priča nešto što je baš onako filmski i pozorično, međutim kad sam uzela konkretno time da se bavim, vidjela sam da je to baš proza, da nisam slučajno u tom trenutku kad sam je pisala odabrala da to bude proza. Ipak su ta neka unutrašnja previranja, nešto što vrlo, mislim, može, ali nije toliko blisko tim nekim dramskim vrstama. Pošto se mladen osjeća za postavljanje, ja se izvinjavam zaista, ali ti uvek Sanji daješ prednost, pa ti i ja, da ne bude posle da mi zameriš. Kako si se snašao u stihovanju? Koliko je to bilo problematično? Jer teško je. Koliko ti je delovalo teško da ne deluje previše... Ne mogu da nađem pravu reč, sada treba. Usiljeno, na primjer, da. Ajde tako, neka bude pitanje. Pa to koliko sam se snašao i da li sam se snašao, to će čitaoci da prosude. Nadam se, oni najmlađi, da neće imati neke velike zamjerke, jer oni su nekako kao onoj priči o carevom novom modelu. Ako tu nešto neštima, ako je usiljeno veštački, oni će to da prepoznaju odmah. Ne znam, kao što rekao, pisao sam pesmice jako davno, napravio sam onako prilično veliki diskontinuitet, umeđu vremenu sam se bavio i filmom, bavio i prozom, tako da vratio se na stihove
ovog puta za stihove za decu, koliko će to biti, mislim, čitam ja prozu za decu i poeziju za decu i stihove i kažu da bi bio dobar pesnik za decu, čovek mora da ostane dete, jesam li dete, vidjet ćemo kroz ove pesmice. Pošto govorimo o izdanjima kompletno, da pomenemo i ilustracije i dizajn, koliko ste se oko toga pomučili? A kad smo poslednji put čuli, pre nego što su priče Lopova poštenjačine otišle uopšte u ovu postprodukciju, produkciju, kako da se već to kaže, ja se izvinjavam svim izdavačima ovde u publici, da si, eto, kao, evo, ja sam luda, pa sam rešila i da ilustrujem. Kao, evo, sad to radim i ne znam gde mi je glava. Da li je to bilo nešto što si osjećala da je moralo da se uradi, da bi bilo kompletno, ili je to tako zato što je možda bude za decu, možda nije, pa ajde da uradim ilustraciju? Vjerovatno mi je nedostajao film. To je jedna stvar, druga stvar, mislim, ja sam, bavila sam se crtanjem, nisam baš pala s Marsa. Išla sam 3 godine na časove crtanja u srednjoj školi, kasnije sam se bavila filmom, ali eto, nekako se tako poklopilo da je moja kuma koja mi je ilustrovala Kad žirafa progovori, Vrijeme vašara i Neoštrine, odselila u tom trenutku i u tom periodu dobila je dijete, prestala je da se bavi time, nadam se, ne za uvijek, nego samo za kratko. S druge strane, nekako, imala sam to vrijeme i nije mi bilo do pisanja, nego sam osjetila da tim pričama treba nešto u slici, da bi bile kompletne. U stvari, te ilustracije su neki, možda čak i neki vid mog tumačenja tih pripovjedaka. Sad to možda zvuči banalno. S druge strane, često su mi ljudi govorili za te neke prethodne pripovjetke da im nisu jasne do kraja. E sad, kad sam shvatila da ja to hoću manje. Da... Sad sam još manje jasna. Dobro, hvala. Eto, meni je laknulo kad sam isto kao bilo kad sam shvatila da to nije za djecu. Kad sam shvatila da, eto, ja baš sam željela da ilustrujem i nekako se stvorilo vrijeme za to. I korona, i trudnoća, i eto tako. Lazar i ja smo to, moje beba i ja smo zajedno ilustrovali, tako volim da kažem. Ilustracija svakako doprinose atmosferi čitave zbirke koja je vrlo specifična. U poemi meni se jako dopada što postoje ovaj presjek u ilustraciji gde dok je okvirna priča, slova su crna, a papir je beo, i kada uđemo u predanje da je papir crna, slova bela, onako daje neku posebnu notu u tom dizajnu. Da li si ti osjećao da je potrebna ilustracija? Ili si to prosto knjiga za decu pa mora da ima ilustracija? Pa, što se tiče konkretno ovog dela, to je bila, pošto je Sanja urednica svih mojih knjiga, kao i ja njenih, znači to je bila konkretno Sanjina ideja, ispostavilo se kao dobra. Od početka smo imali ideju da to bude ilustrovano, prosto taj neki dečji uzrast podrazumeva, bar je do sad to bilo pravilo, podrazumeva ilustracije, i ja sam se prosto obratio mom dobrom prijatelju Miodragu Bunjevcu, sa kojim sarađujem duži niz godina, koji je ilustrovao i Sijaset stvari za Omaju i za neke zbirke priča na kojima sam radio, i prosto ovo je produkt, on je tako nekako vizualno fino uklopio manje više sve kako sam ja zamislio, prosto ne bih tu imao šta da menjam. Ali što se tiče ovog konkretnog dela uredničkog i što se tiče ovog dela odnos crna-bela slova, to je doprinos urednice, odnosno Sanje. Da, ja uvek pravim tu grešku da razgovaram sa vama o knjigama koje ste pisali, a ne koje ste uređivali. Da, to je zapravo mnogo možda produktivnije bilo da ti govoriš o prvima i o pričama. Ali evo, kad smo kod toga, da li možeš ti da mi kažeš onda ovim pričama, o pričama Lopova poštenjačine, pošto su zaista veoma neobične i tebe kao etnologa i kao neko ko se bavi folklornom fantastikom, da li si vrebao folklorne motive dok si čitao ovo i uređivao, ili si se prepustio neobičnostima svim ove zbirke? A
ajde da kažemo da sam ja već naučio na to kako Sanja piše, nisam vrebao, prosto uživao sam u toj, kako ti kažeš, raznovrsnosti. Ono što mi se najviše svidalo jeste što tu ima, negde smo rekli da je ta zbirka priča pisana u ključu Danila Harmsa u neku ruku, ali ono što mi se najviše sviđa jeste što ima, ne znam, priča Div uplakanih ruku, je priča koja je nekako ispričana klasičnim Dickensovskim načinom pripovedanja. Ima i eksperimentalnih, ima i priča koje imaju tu bajkovitu matricu. Jednostavno, nešto je što je u pitanju Sanja, ali to je stvarno nešto najkompletnije i najneobičnije što sam imao prilike da čitam, ne samo da uređujem ili da mi dođe do ruku ili da je to igrom slučaja izdam. To je stvarno jedna potpuno unikatna, drugačija priča koja će, nadam se, biti prepoznata kod ljudi koji bi trebalo da prepoznaju takve stvari, potpuno nešto drugačije. Da, ja sam, imala sam čast da dobijem pre nego što je štampana da je čitam, ali sam uspjela da pročitam, da dovršim tek jutros. Tako da još uvijek nisam stigla da se mi slegnu svi utisci, ali zaista imam i sličan utisak da je nešto najneobičnije što sam pročitala, bar u poslednje vreme, ako ne ikad. Kada je Jezava u pitanju, ja sad skačem sa knjige na knjigu, ali mi je to zanimljiv tvoj komentar, zato što u samom uvodu, nekoj vrsti predgovora, kaže ovako: gledajući prizor pred sobom, čudio sam se ovoj neobičnoj zemlji koji se na prošlost gledala kao na nešto sasvim obično i gde su starine bile prepuštene vremenu da ih satire i razgrađuje. To je junak romana, iznosi svoj utisak o Srbiji. I sada ja sam imala utisak da su to reči autora samog, zato što ga poznajem i zato što Mladen ima tu ljubav prema stvarima kojih nema, da li to u onom bukovskom ključu u smislu predanja ili u tome kao nešto što je nekad postojalo, bilo, pa ga više nema, kao ta jezava i kao livat. Da li je Mladen čovjek koji je fasciniran i potpuno obuzet stvarima kojih nema? Pa ja sam kao Agata Kristi, što sam starija, muž me više voli, tako da vam kažem. Pa, zapravo, kako za mene kaže, je to poznato da ja svaštarim na sve strane. S druge strane, Mladen je nešto što ja vidim i osjećam kao rasan pripovjedač. I on je u čitavom, čitav, kad krene nešto da radi, on je tome toliko posvećen. I ta jezava je postojala prije nego što je napisana. On zapravo funkcioniše u tom nekom, možda i starinskom smislu, danas zapostavljenom. On osjeća da u njemu to postoji, to stvarno postoji u njemu. I to ne samo da je vezano za to podneblje, to je vezano za sam taj neki, nije sad po pitanju zavičajno pisanje, nije u pitanju ni neki odnos, postoji taj sloj, postoji sloj tumačenja prošlosti. Međutim, mislim da je Jezava jako važna knjiga, zato što je uspjela da uhvati to autentično osjećanje koje postoji negdje među tim ljudima. Pričali smo o odnosu pojedinačnog i univerzalnog. Mislim da se to kod Mladena jako dobro spaja, s tim da je kod njega to pojedinačno dosta šaroliko, dosta nekako bogato, to vrca na sve strane. Te priče su različite između sebe. Bilo je primjera, sad svakakvih kritika, nekome se dopada, nekome se ne dopada, i sad neko krene da čita prvu pripovijetku pa pomisli da je to nešto potpuno drugo. Međutim, ovu knjigu je stvarno neophodno pročitati od početka do kraja da bi se nije dovoljno pročitati samo jednu, jer ona, mislim da je to jedan od razloga zašto ti insistiraš da je ovo roman. Kao što je
Balzak u onom kao priči sa svojim učenikom uništio ruke, jer su bile kao savršene ruke. Ne trebaju ruke da budu savršene, mora cjelina da bude savršena, čitava skulptura mora da bude savršena. Mislim da je jezava upravo uspjela kao kad neki ovo kao neka stijena izronije. To je to. E sad neko može prići pa reći evo ovdje se, ne znam, skupile alge, ovdje ovako, ovdje onako, ali u suštini kad se pročita u cjelini, mislim da i poznavaocima književnosti i onima koji je manje poznaju, to bude jasno da je to jedna važna knjiga. Inače, jezava je pisana iz jednog ogromnog istraživanja, iz ranjanja i silne neke građe. Recimo, zapisi o mitskim bićima sami po sebi nisu bili dovoljni da se oživi jedno davno zaboravljeno selo, te sam se okrenuo imaginaciji, a ono što nisam pronašao tamo potražio sam u istorijskim izvorima. Ovo je vrlo neobičan i nesvakidašnji redosled, obično okrenemo od istorije, pa šta nemamo istorije, daj da napakujemo i da nekako nafilujemo i okrenemo se imaginaciji. Zašto si, otkud taj ovaj pomalo suprotan sled događaja? Pa iz prostog razloga što jezava nije ist klasičan istorijski roman i kao što sam rekao, znači to su neke pričice ljudi koji su stvarno postali u tom selu, čije sam sudbine ili o kojima sam slušao iz predanja ili direktno od njihovih potomaka, prosto znači to je jedna priča o ljudima pre svega, znači pre nego što sam upisao etnologiju, imao sam sijase sveštice u kojima sam zapisivao te priče, znači priče o ljudima, pa tek onda, ajde da kažemo, samo su poslednje tri, ako se ne varam, onako čisto istorijske priče, ostalo je praktično klasična drama s elementima folklorne fantastike, otuda i taj redosled. Prvo znači ono što sam čuo, što sam zapisao, pa onda red etnologije, pa onda tek na kraju istorija, dajde da kažemo sve začini. Inače, rekao bih samo za jezavu da ona može da se čita i od početka ka kraju, ali i od kraja ka početku. Znači, od početka idemo sa pričom unazad, od sadašnjeg vremena ka prošlosti, ali ako krenemo od posljednje priče, onda imamo taj hronološki, znači od odlaska Pavla Bakića, znači od 16. veka, pa idemo ka sadašnjem vremenu, što reče jedan moj prijatelj, skoro ovo je jedina knjiga koja je pročita da ima dva početka i dva kraja. I možete da odaberete kojim ćete redosledom da krenete. Da, tokom čitanja, naročito ako samo krenete da čitate, pa se pojavljuju različiti likovi, ali odlično što si porodično stablo stavio na početak, pa može se vratiti malo sa imenima i sa prezimenima se pogubim, pa je dobro što uvijek može čovjek da se vrati na početak. Jezava jeste jedna izuzetna, ja bih se složila sa tom da je izuzetno važna knjiga, baš zbog te celine koja je, kao što su i priče Lokova poštenačinje, neizmjerno važna knjiga u ovom trenutku. Olali je također, to je nešto što do sada nije postojalo. Sada ne znam, nismo se dogovorili da li ćemo pitanje publike. Ja. Izvoli Stefane. Pa ono što me interesuje, čitajući jezavu, znači ne mogu da se oduzmem osjećanju da na neki način je to toliko povezano sa Kalijugom, da ja poslije ne znam gde prestaje Kalijuga, a gde počinje jezava. I to je ono pitanje za tebe. Jasno, oba romana, postoje u istom svetu. A i koliko su oni osnovni jedni na drugu i to već malo mi je, to sam teo tebe kao autor. Pa što se tiče direktnog oslanjanja, znači pretposlednja priča iz jezave je smeštena u 18. vek, tu se čak i pominje kao jedan od likova protagonista Kalijuge from Baldo, znači on je jedan od likova koji se samo pojavi na početku, ali ajde da kažemo da je taj 18. vek koji čini jednu polovinu Kalijuge, odnosno jedan narativni tok i koji čini jednu pričicu iz jezave, direktna poveznica. Ono što je okosnica jeste upravo taj svet mitskih bića na kome ja uporno insistiram i na kome ću, nadam se, da istremi u nekim narednim naslovima, da kažemo da su, ajde, to neke vezice. Konkretno. I mlatišu.
I konkretno, da, i Mlatišuma, tako je, Staniša Marković Mlatišuma, inače ober kapetan, čovek koji je bio, kako malo pre pomenuo, znači u vreme Kraljevine Srbije s početka 18. veka, jedan od tri, odnosno četiri najmoćnije ličnosti koje su predstavljale Srbiju. Jedan od te tri je takođe Vuk Isaković, čovek ove crnjanski, uvek oveče u svojim seobama. Ja sam se dohvatio Staniše Markovića, imam da kažemo da je i u Kali Jugi i u Jezavi on pomenut koliko toliko, ali imam dovoljno materijala da praktično čitav jedan roman posvetim 18. veku i Staniše Markoviću. Još nekom? Ja imam na Sanju jedno pitanje. Pošto ja obožavam Sanjine drame, to mi je na prvom mestu. Ovo, da li planirate da izdate neke drame u izdanju Bedra knjiga? Možda kao što su bile u one u Pticama i ako ili se, nešto ako drugo. Ako se vlasnik Mladen pita, to će nam, mislim, nakon ovoga bi trebalo dva romana da objavimo, ako bude sreće, zdravlje, novca. A posle toga, što se mene tiče, bi trebalo da dođu na red drame, evo sad ću da kažem, dobila sam ideju da ih nazovem antologija odbijenih drama. Znači, sklopit ću sve drame koje su makar u nekom trenutku na nekom konkursu ili nakon što sam ih poslala nekom neditelju bile odbijene, pa ću to, eto, tako da sklopim, sredim i objavim. Hvala. Imaš neko pitanje? Ako nema pitanja, da, sad je već 7 i 10, da. Ništa, završit ćemo. Hvala vam oboma, bili ste divni. Ko bude želeo da razgovara sa autorima i da kupi knjigu, da bude potpisana knjiga, može to da učini ovde kod Mladena i Sanje. Hvala vam svima i ostanite na ovim budućim programima. Sad nisam sigurna što tačno ide, ali bit će zanimljivo. Hvala Jovana.